Imam pitanje za Miroljuba Petrovića. Pošto se zdravo hranim, imam 18 godina, treniram futbal i teretanu. Mama mi brani da se zdravo hranim. Kaže, sine, ti treba da jedeš sve. Ti si u razvoju i tako dalje. Pa ako može Miroljub da kaže neki savjet. Vidi se, prijatelju, da nisi da se odgledao prethodne emisije Pragmatikosa. To ti je minus. Mi smo o tome pričali. Problem koji imaš, nisi ti jedini koji ima polupane roditelje koji ga teraju da radi glupe stvari. Reci mami, ješću meso, da, ješću. Imaš knjigu kratku koja se zove Ishrana za sportiste na sajtu zakonizdravlja.com, možda se informišeš o tome ako te zanima. Najbolji svjetski sportisti su na biljnoj ishrani. Tako da, i najjači ljudi na svetu su na biljnoj ishrani. Tako da, reci mami, važi, mama, sve ću da jedem. Sve što kažeš. Sve što kažeš, a ti jedi ono što je zdravo. Jer sutra kad se budeš razboleo, nećeš moći kažeš, mama me nagovorila da jedem leševe. Nećeš moći kažeš, drugi ti je kriv, ko ovi iz goveđe opozicije, ne valja im vlast, ne valja im ovaj, ne valja me. Nego si sam izabrao loš put i nastradao. Znači, nećeš moći kažeš, mama ti je kriva.